Da, eto, upravo ovako od danas i u Beogradu počinje 23. Evropsko prvenstvo za mažoretkinje. Živopisna uniforma, kao što vidite i kod nas u studiju ovog jutra, ples i obavezni veliki ukrašeni štap kojim izvode karakteristične pokrete, kao i tu veštinu umeju od, kao da tu zapravo veštinu umeju od rođenja. Evo, hvala za sada, možeš da nam se pridružiš ovde, dakle, ovog jutra sa mnom u studiju mažoretkinje Ivana Bartonjek i Petra Golić, one se bude sa nama i da nam predstave upravo mažoret, da vidimo šta je i da vidimo šta je to što nas očekuje to narednih dana u Beogradu. Dobro jutro. Dobro jutro, hvala vam na pozivu. Petra nam je pokazala neke osnove, ja nisam mažoretkinja, ali ja bih voljela da budemo, to što je kao odruđenje, zato što je od ranog detinjstva, od pete godine. Mažoretkinje su u osnovi nastale krajem 18. veka, negde na području Francuske, u sklopu vojne parade, gde su žene obučene u uniformu svojim palicama pokazivale smer kretanja vojnog orkestra. Kasnije su se dodali elementi plesa, tako da sada i dalje ta koreografija ima taj moment parade, gde one marširaju u nekoj povorci, a onda i statičnu koreografiju gde se takmiču različitim formacijama i neformacijama, nego kako kažete? Neformacijama. Neformacijama. Neformacijama, dobro. E sad, mi smo, dakle, malo najavio sam da danas počinje to 23. Evropsko prvenstvo. Dakle, šta je to što nas očekuje? Gde možemo da gledamo vas kako, malo pre sam, to je sada persira, malo pre nisam, tako, gde možemo da vidimo mažoretkinje u Beogradu? Pa mažoretkinje će biti od danas do nedelje na trgu. Imaćemo razne delove takmičenja, tako solo, duo, trio i formacije. Od 3 popodne do uveče moći ćete da vidite taj službeni deo, a pre toga će biti neslužbeni treninzi, tu će biti devojčice koje će da isprobavaju svoje tačke. I koliko dugo već ti treniraš mažoret? Znači, ja sam malo prema najavi rekao da u suštini kao da već ko zna koliko to radiš i da kao da ste rođeni sa takvim stvarima. Je li to tačno? Tačno je. Ja sam mažoretkinja preko 25 godina. Upisala sam se u mažoretkinje sa 5 godina. Tek sam prohodala, već sam bila mažoretkinja. Dugo treniram, dugo sam i trener, koreograf, završila sam licence i za trenera i za sudiju i eto. I koliko dnevno moraš da treniraš? Kada su takmičenja, treniramo svaki dan po 3 sata, kada idemo na neke pripreme, onda imamo i po 2-3 treninga u toku dana, raznih. Imamo treninge sa palicom, treninge plesa, imamo kondicione treninge, a ovako u slobodnoj aktivnosti, znači manja deca, treniraju po 2-3 puta nedeljno. Da, e, pa to, mala deca, kad se kreći uopšte sa mažoretom? I nema baš nešto mnogo škola, čini mi se, u Srbiji? Nema. Nama je ovo Evropsko prvenstvo uz pomoć grada i asocijacije Evropske mažoretkinje. Uspeli smo da dovedemo Evropsko prvi put u Beograd i to nam je negde najava za novu školu mažoret plesa u Beogradu. Ja se nadam da će upisi krenuti sredinom krajem septembra ili početkom oktobra, ali će vaši gledalci, a naši posetioci imati više prilike da se informišu sada na prvenstvu. Ja mislim da je najmlađa negde mažoretkinja sa 4 godine. Što kaže Petra, kao trener, dovoljno je da devojčice mogu da se odvoje od roditelja, da budu tih sat vremena na treningu, da se sa njima rade neki osnovni koraci. Ja se nadam da će nam i Petra pokazati šta su to osnovni pokreti. A ono što nas očekuje danas jeste taj službeni trening. Na svakom evropskom prvenstvu, pošto menjaju prostor gde nastupaju, dolaze na trg devojke koje dolaze, preko 600 mažoretkinja iz Italije, Češke, Rumunije, Švajcarske, Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Srbije i Crne Gore, gde treba da se upoznaju sa novim prostorom, odrade taj formalni trening, vide gde nastupaju i onda nam sutra kreće taj deo takmičarski. Sutra nam nastupaju u solo, duo i trio kategorije takmičenja. U subotu nam je svečano otvaranje u 15 časova i velika ta povorka gde će nam se predstaviti sve mažoretkinje koje učestvuju na prvenstvu, a u nedelju nas očekuje takmičenje formacije i proglašenje pobednika da vidimo ko je to ove godine bio najbolji. I ko je žiri? Što se tiče sudija, imamo internacionalne sudije. Juče nam je sletala devojka iz Švajcarske, došla nam je koleginica iz Zagreba i imamo jednu devojku iz Beograda koja je također završila akademiju i ona je sudija, tako da će njih tri biti na čelu
tih povorki? Četiri. Dva su sudije iz Zagreba. A dve su iz Zagreba, da, izvinjamo se. Malo pre kad sam pitao, nema toliko škola u Srbiji. Evo, nedavno je naš kolega Đorđe Milović u Šapcu baš prikazao jednu grupu mladih devojčica koje treniraju. I to je, znači, sada kad kažemo da je potrebno ipak vreme za to, evo sad ću ja da probam sa Petrom. Petra, ti i ja ćemo da, evo, stanemo ovde gde si ti bila malo pre, pa ćemo da pokušamo da ti mene naučiš šta ja da uradim. Znači, ovo je naš pokret koji deca učimo odmah na početku. Dobro, neka se zaštite sad kad preuzmemo ovde. To je kubanje i kada krenemo da ih učimo, kažemo da prije uhvate palicu za kraj i samo kao da mešaju ručak. Eto, možemo to. Pa to sad u sklopu toga što tek dolazi jesen, dakle, ali ono, pretpostavljam sad mora malo da se... I sad mora da se opusti da bi onako skroz prolazila kugla ispod. Dobro, to. Kada to malo izvežbaju, onda im uhvate malo za sredinu i isto to treba da... Isto sad ovako. Dobro, da, pretpostavljam da treba malo... Koliko čvrsto mora da se... Opušteno. Čvrsto da ne ispadne, a opušteno da se vrti. Aha, e pa ja vidim da nešto ovo sme da se radi ovako, da se malo uhvati s prstom, pošto ja osjećam malo bolju potu. A ne, dobro. Znači, evo, ja radim sve što ne bi trebalo da se radi. Sve što je zapravo lakše. Svi pokušaju jer je tako lakše, ali mi odmah ispravljamo. Aha, i onda sad se... Polako to, eto ja gotovo, već nije to to. Ali naša deca sve odmah uče i sa desnom, jednako moraju da znaju i sa levom rukom, tako da ako želite da probate sa levom... Ovo to će biti još... E sad definitivno morate da se zaštitite tamo iza kamera i svi. Evo ja ću lagati se. Da, pa možda mi čak ide i bolje sa levom, ne znam, sad više nisam siguran. I koliko je vremena sada potrebno kada dođu, eto, je li imate dečake? Nemamo dečake. U zemljama gde je mažaretkinje više razvijen, dečaci su u orkestru, pa prate mažaretkinje, a za sada mi imamo samo devojčice. Dobro, da, meni treba malo koncentracije veće za ovo i vjerojatno da se malo više opustim. I koliko je potrebno vremena sada da, na primjer, kada dođu devojčice i hoće da nauče, koliko im otprilike treba vremena da uđu u te prve korake? Pa otprilike mjesec dana im je potrebno da nauče osnovne vrtnje, koje možda neće kod njih odmah biti jako brze, ali će moći da vrte, da možemo da im dodajemo korake sa nogama, jer je teško raditi dve stvari istovremeno. E, da, to... A onda... Da, sad već. Ali imate čak i to bacanje gore. Pa imamo, da, znači imamo i bacanja. Imamo i kao mala neka bacanja. A za to treba dosta koncentracije i vežbe. Tako da deca u početku naravno to vežbaju. Mislim i nama i dan danas padne palica, tako i njima dok se izvežba. Da. I nema tu nikakvih problema. Nema. Idu neki negativni bodovi, ali nije to strašno. Može tijema ispadne palica. A dobro, to je naravno na takmičenjima. Kad su negativni bodovi. Iva će pridružit će nam se. Iva će da nam se pridruži ovde. Da, devojčice mogu. Iva ćeš ti da probaš. Hoću. Evo, hajde da vidimo. Ja sam to tako nazvala. Probaj da, evo i ja sam malo pre. Sa desnom rukom? Pa levoruka sam, ne znam, je li sad to neka razlika? Nema razlike. Deca sve ide sa desnom i sa levom istovremeno. Dobro. E sada, kao da mešate. Dobro. Ako ispružite ruku, lakše ćete. Koliko je interesovanje za ovo u Srbiji? Za sada još nije mnogo popularno, ljudi ne znaju i vežu mažu ples sa morem, letom, karnevalima. Ili mežu sa cheerleadersicama. Ili sa cheerleadersicama. Mažetkinje imaju svoju palicu, nisu cheerleadersice, imaju uniformu koja je malo drugačija. I nije samo za more, najbolje mažetkinje dolaze sa kopna, to su mažetkinje iz Zagreba. Tako da ja se nadam da će i kod nas mažaret ples biti popularan kao i u Evropi. Mi se trudimo da to i postane. Odlično. Dakle, rekli ste negdje, otprilike jedan trening traje oko sat vremena, recimo. Pa zavisno od grupe. Za početnike. Za početnike, da, kada su pripreme za takmičenje dalje, onda to je sigurno mnogo više. Iziskuje mnogo više vremena. Ono što je meni jako interesantno u cijeloj toj priči sa mažaret plesom jeste da one sem što su zgodne, lepe devojke uniformisane, to su vrlo obrazovane devojke koje su stvarno ambasadorke i predstavnice gradova, dakle, dolaze. Na primjer, u Zagrebu, koji je trenutno najjače u Evropi, ako nemaju odlične ocene, ukide im se da dođu na trening dok ih ne poprave. E, da, to smo vidjeli samo, recimo, u Americi, na koleđima kada su... Na nekim, ono, jeste im iz filmova i to, ali kod njih je to stvarno tako. Mislim, oni moraju da poprave ocene da bi nastavili da treniraju. Ja se nadam da ću uspeti negdje u toj organizaciji škole da sem što će imati adekvatne treninge
sa trenerima, da će imati neka predavanja i o nekom zdravom načinu života, o nezi kože, kose, svemu onome što devojčica u tom nekom uzrastu treba da nauči o sebi kako bi kasnije izrasla jednu mladu damicu. Da, u suštini se proširi čitava ova priča. Hvala vam mnogo što ste, hvala i Petri i Ivana, hvala i tebi, naravno, što ste izdvojili vaše vreme. Hvala i fenomenalno mi. Pokazala sam da nije toliko teško. A sunce, ali ćeš dodati da proba? Ajde, znači sunce je ovako, meni je ovo nesigurno. To je to. Imate li samo sklone? Ima i ja šta radim, upozoravamo ljude da se sklone, s obzirom da imamo... Ne mogu ni da probam. Ove probe. Hvala vam, hvala Petra, hvala Ivana mnogo. Dakle, eto, samo još jednom da pozovemo da svi koji su mogućnosti, koji žive u Beogradu ili će biti u Beogradu ovog vikenda da dođu i da prisustvuju 23. Evropskom prvenstvu za mažoretkinje.